to pokazuje da biračko telo traži neke nove opcije. Ja potpisujem da 90% ljudi koji su glasali za Sašu Jankovića žele promene. Znači, žele promene, žele da ga ne gledaju. Smučio im se više da gledaju čoveka koji maltretira čitavu javnost, koji ne može jednostavno da ne može da podnese da on ne bude u centru pažnje. Oni su izašli da glasaju protiv. Znači, ti ljudi hoće promene, hoće nešto drugo. Ali ako vi za Saše Jankovića stavite Šutanovca i ovoga Zorana Živkovića, znači, odmah prekrižiš, kaže, nema šta više tu da priča, znači, ista priča. Znači, ponovo će sada jedna ista ekipa da zameni ovu drugu. I to je ponovo se vraćamo, znači, istim matricama totalitarnih pljački i građani Srbije to neće. Građani Srbije hoće nešto novo i to se sad se ukazala prilika da se počne praviti novo. Znači, to je to natapanje. Ja sam 30 godina u javnosti i to je to natapanje. Znači, kad sam rekao 88. godine da je Milošević potpuni ludak, da vodi zemlju u potpuno pogrešnom pravcu, da je to despot i da će nas dovesti do jedne potpune katastrofe, da ima druga rešenja, da ne vraćamo se sa to, znači, Milošević je dobio više glasova nego Vučić. Je li tako? On je više ubedljivo više glasova dobio nego i veća bila izlaznost kod Miloševića. To isti slučaj bio sa Zoranom Đinđićem koji je potpuno promašio pravac kretanja. E, sad je Vučić, on je sublimacija Miloševićevog despotizma, Miloševićevog bahatosti, ludila, Šešeljeve zajebancije, sprdanja i bezobrazluka i Đinđićevog makijavelizma i Tadićevog manekenstva. Znači, to je sada, dobili smo sumirano sve ono što smo do sada imali.